Ćao ekipa, evo da vam se javim, krenuli smo u Banja Luku na Balkan Tube Fest i Veki je sa mnom. Ovo mi je drugi po redu Balkan Tube Fest, prvi put sam bila u Beogradu, no međutim tada nisam snimala i jako mi je žao, tako da vas ovaj put vodim sa sobom. Sad idemo prema Banja Luci. I evo nas u Banja Luci, stigli smo napokon, sad čekamo taksi da nas odvede do hotela da se čekinamo i da se napokon malo odmorimo i onda vjerovatno idemo malo u obilazak Banja Luke dok ne dođu svi ostali i onda na generalnu probu. To je to, sad se idemo raspremiti i na klop. To jest oni su završili s probom. I napokon smo ja imamo vlog. Jaaa! Sada si kontenta, jaaa! Užasni ste svi! Pa zašto? I Veki je dobar! Iz ljubavi! Pa jeli! Mirza! Nemam internet, nemam rezultate. Koliko je završao? Gotovo, gasi sve! Kako Mila prelazi cestu preko crvenog. Sramota! Sravi se, Mila! YouTube! Renta ću je, znači renta ću je! Okreni se, Mila! Mila je dostigla najveći level poniženja! Dobro jutro ljudi, drugi dan je Balkan Tube Festa, to je officially prvi dan. Jučer vam nisam snimala zato što se nije ni puno toga zanimljivog događalo, uglavnom imali su generalnu probu, družili smo se jer se nismo odavno vidjeli. I oko prilike to je bilo to, danas je prvi dan Balkan Tube Festa, sad se spremamo, idemo tamo. Tako da vas danas vodim sa sobom što je više moguće. Shout it out loud! Negdje, jadno. Tako da, ukoliko hoćete da se potkate, da se družite sa mnom, da vam postavite bilo kakva pitanja, tu smo za vas. I... Hej, mali update. Došli smo u hotel, izbogati u festa, izbogirali smo se. Vlogova. I kamera u kameri. Da, meči. Ćao, drugari. Uglavnom došli smo da jedemo. I da, sada ja kažem da smo došli jest, jer znači istuširale smo se, preumorne smo bile i pregladne, nismo doslovno stigle ništa jest. Čekam u luku i
Poslije toga se idemo družiti s ostalim youtuberima, ne znamo još ništa, nikakve planove, ali javimo se. I Luka nam je došao, a stigla nam je i hrana. Pozvali su me, a pogledajte koji će nam pizza, kao? Ne, dođete da jedemo pizzu i kao došla pizza, pizza ono za mene, hvala. I dobili mi pizzu. Čovjek nam rekao da je onako poprilično velika za nas troje, kad dođe ovako mala pizza, doslovno smo pojeli jedan komad. Tako da smo još uvijek gladni i idemo tražiti fast food ili nešto tako da jedemo ćevape. Dano Balkan Tube Festa. Upravo je Ruža imala nastup. Nisam se mogla ranije javiti zato što smo bili u guži i u žurbi. Ruža se spremala i bla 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 bla. Evo da se javi. Hvala vam puno, bilo je predivno. Izdominirala je, imala je sveti lapsus, to ćemo joj oprostiti. Uglavnom mi smo na Balkan Tube Festu u Banja Luci, a ona je rekla dobar dan Sarajevo. Da, ispalila se cura, ali nema veze. Evo ga, bye, update, vlog, vlogu.